Vođe puta Nina Ničiforović nastradala juče kad se autobus somborskog prevoznika Sever Trans, koji prevozi putnike sa letovanja iz Grčke pod nerazrešenim okolnostima, prevrnuo kod Leskovca. Nina je radila u jednoj novosadskoj turističkoj agenciji. Prijateljica nastradale devojke u šoku i ne može da poveruje da se to dogodilo. Čula sam da Nina nastradala, strašna vest, mnogi od nas koje poznajemo ne možemo u to da poverujemo. Majka, otac i sestra ostali su bez nje u jednom danu, tuga. Ne znam toliko lepih reči kojima bih opisala Ninu i naše prijateljstvo, rekla je njena druganica Jasmin.